Pozdrav, mile božanske duše, dobrodošli na moj kanal Energija kosmosa. Danas radimo predikcije tarot otvaranje za jul mesec, prvu dekadu jula, prvi 10 dana jula. Radimo za znak riba, znači sunce, poznak mesec i Venera u znaku riba. Ovo je kolektivno otvaranje, poruka znate kao i već i sami, neće rezonovati sa svima. Znači kolektivno, koja je najjača energija, to će se, da kažem, otvoriti. Znači ko treba da dobije poruke, dobit će. Ako intuitivno osjetite, uzmite poruku. Ako osjetite da ne rezonira sa vama, nemojte primiti. Što se kaže, možete slobodno pogledati kod Spirit of Eden YouTube, TikTok kanal, moja koleginica isto radi predikcije, tako da tamo slobodno možete pogledati ukoliko se ovdje ne pronađete. Tako da, ajde da vidimo šta to nosi prva dekada jula za moje drage ribe, sunce, poznak, mesec, Venera u ribama. Šta vam donosi prva dekada jula, prvi 10 dana? Ajde da vidimo, drage moje ribe. Hermit naopako, dva mača naopako, sud, šta je ovo, ribe? A šta je ovo, neko konačno kreće da shvata i da otpušta, bravo ribe. Ribe, sudbinski momenti definitivno, oda. Evo ovako, konačno neko izlazi iz borbe. Ovdje prvi 5 dana jula, drage moje ribe, neko je odbio neke uvide da vidi, da shvati, da prihvati, ali jednostavno ovdje, da kažem, sudbinski moment za vas ribe, sudbinski moment, kao da ovdje nešto dolazi, zašto ste se dugo borili, nešto što ste dugo čekali da se manifestuje, konačno dolazi do jednog sudbinskog momenta, jako bitnog ovdje, ali ovdje jeste poenta prepuštanje, shvatanje, mora neke stvari se nauče i ovdje jeste do ovo dolazi zarad vašeg otvaranja srčane čakre. Ovdje jeste poenta da vama ovo jeste sudbinski moment gdje vi ulazite u, da kažem, u tu bezuslovnu ljubav srčane čakre i tog otvaranja, tog sudbinskog, da kažem, mira. I izlazite, da kažem, iz te energije borbe, borbenosti. Tako da ovo jeste jedan jako sudbinski transformativni moment za vas, drage moje ribe. Ovdje jeste jednim dijelom poruka i za mene. Ja sam poznat riba. Negde sebe osjećam isto da kupim. Ovo je prvi put da negde ostim sebe. Imamo kraljicu, sljedeći red, kraljica štapova naopako, sud naopako. Šestica štapova, desetka mača naopako, dva pentakla naopako i as pentakla. Evo ovako, s čemu se ovdje radi. Ovdje neko, da kažem, ja ovdje vidim borbu u mentalnoj energiji. Ovo, da kažem, ovo su, da li vi prolazite kroz neka, da kažem, emotivna iskustva? Da li prolazite kroz neka materijalna, poslovna neka iskustva, to nije sada toliko bitno. Ono što je ovdje bitno je da ovaj sudbinski moment koji vi prolazite i ova, da kažem, ženska energija. Znači ovdje je sudbinski moment da vi nešto shvatite, prihvatite, dopustite. Ali ja ovdje vidim da je sudbinski moment da delujete iz tog mira. Ali ovdje kod vas postoji neka borba na mentalnom nivou. Da kažem, sa tim izašla mi je, znači, pravda, vaga. Ovdje poenta kao da se ovdje neko bori. Da li to zaista tako? Da li to zaista treba da se desi? Znači, vama dolazi jedna energija da ćete vi iz mirnog delovanja treba da dospustite, da kažem, da se stvari na vašem polju izbalansiraju oko tih nekih bitnih uvida. Znači, ženska energija je ovdje bitna, mental jako bitan da se uspješno ovdje otpuste neke blokade, da se nauče neke lekcije i da se otvori srčana čakra. Znači, ovdje dobit ćete jednu mogućnost da zaista vidite malo drugačije stvari. Ako nekog srećete u ovom periodu, zaista ako ste nešto krenuli sa nekom osobom ili imate nešto ili krećete nešto, negdje da mi znate jednostavno da
Ovde kogod je u strahu, pustite strah, nemojte biti u borbi, nemojte da nešto nećete ako vam univerzum, da kažem, šalje i donosi. Jer ovde se vidi jedna borba da se prihvati kao istina koja dolazi. Međutim, to bi, znate, ono, daje vam se nešto mnogo dobro, a vi sumnjate da li to zaista toliko dobro. Takvu energiju ovde imam, ovo je sudbinski što vama dolazi, ovde je jako lepa energija, jedna akumulirana energija gde treba da se izbalansira na kraju nedelje. Dolazi vam, da kažem, uspeh po pitanju nekih vezanih stvari, na, ako ima neko u vezi, da kažem, pravnih nekih stvari da reši, ako imate sudove neke, papire neke koji treba da se reše, da se rešavaju, da se zaključe, verujte mi, ovaj, dobijate uspešno, da kažem, da će to da se realizuje i završi. Tako da, ajde da vidimo Moonology šta vam savjetuje, dragi moja riba, za ovo čitanje. Evo, ja mi izlazi karta raka. Govore da ste vi i vaši voljeni sigurni. Ajde da vidimo šta vam Moonology savjetuje na ovo otvaranje, dragi moja riba. Žao mi je, kupim ovo ovako otvaranje, jednostavno ovde mora da se dobiju bitna, da kažem, dekada, zarad shvatanje, prihvatanje i otpuštanje nečega bitno za srčanu čakru, ali opet treba da dođe kroz mentalnu energiju. Znači, to i srca što budete osjećali, pustite da uđe u mental i da ide dalje, da kažem, da izazovete uspeh i taj balans. Znači, ovde jeste poenta da iz srčane čakre dođe do mentalne, a ne iz mentalne u srčanu, već obrnuto. Tako da, takva energija. Što se tiče velikih arkana, device, škorpija, to je plutonska energija i vaga. Ali kažem, nemojte se ograničavati na velike arkane. Tu ve kažemo. Ajde da vidimo šta vam u Moonology savjetuje na ovo otvaranje. Vreme je da dajete, a ne samo da radije nego da uzimate. Ovde vam se govori, znači treba nešto da date, da shvatite, a ne da uzimate. Da trebate da praktikujete, da pravite balans između vaših spiritualnih aktivnosti i materijalnih ili praktičnih. Znači sve što negde mora da postoji balans, da kažem, u svemu, jer balans jeste, da kažem, tajna životne mudrosti i kad mi balansiramo kako i na spiritualnom i na materijalnom planu i balans dovodi stanje, da kažem, gde mi onda tačno, da kažem, tu energiju znamo da manifestujemo pozitivne, da privlačimo pozitivne i lepe stvari. Tako da negde kad smo u balansu, tada smo jedno sa univerzumom i tom energijom. Tako da budite u balansu i jednostavno kreirajte i dajte. Jer ovde jeste bitno negde da izađete iz stanja borbe u mentalu i da dopustite da iz te srčane čakre, da kažem, sudbinski se odigraju stvari. Znači, ako ste upoznali neke partnere u ovom nekom periodu, verujte da je sudbinsko-karmičkog uticaja može biti. Ništa je ispalo. Evo, duhovni vodiči govore da otvorite vaše srce za njihovo vođenje, da verujete u mudrost koja je u vama i oko vas. Ajde, vidimo, ribe, da će još nešto da vam se otvori od vaših vodiča. O, evo ga. Da prihvatite i zagrlite promene, da imate sigurnost kroz vaš život koji idete, jednostavno ta promena je tu zarad vas i zbog vas. Da govorite vašu istinu i kroz to da drugi isto kroz vas govori istinu. Da znate da ste deo vašeg, da ste deo izvora i da je, da kažem, životna svira, mudrost koja vas vodi jeste u vama. I poslednja, upravo o spiritnim vodičima što sam i rekla da su tu, da vas vode, jednostavno treba samo da dopustite toj mudrosti unutrašnjoj da vas dalje vodi, jer kao što uvek kažem, duhu, ovaj, da kažem, anđeli, arhanđeli, elementali, naše više ja, sve to radi za službu naše i najvišeg dobrog. Tako da, naše je da tražimo pomoć i da će nam se, ali moramo biti zahvalni u toj božanskoj frekvenciji, ljubavi, pravde, istine i onda nam sve dolazi lako i blagodatno kad smo mi u toj ljubavi, blagostanju, miru, harmoniji sa božanskim. I naravno imamo zahvalnost i radimo kroz istinu, pravdu. Tada nam se onda daje. Tako da, nadam se da vam se dopalo ovo čitanje i da ste rezonovali. Ukoliko niste, kažem, idite kod Spirit of Eden, TikTok, YouTube, tamo možete isto pratiti predikcije, nadam se da ćete se tamo pronaći. Ako vam se svide ovaj video, lajkujte, komentarišite, radujem se svemu, subscribeujte se ako do sad niste.
kao što uvek kažem, volite sebe, ali kad volimo sebe, onda volimo čitav univerzum. Ljubim vas, volim vas i vidimo se u nekom sledećem čitanju. Uživajte u blagoslovenim danima.